Lepo su gumari ušli u igru i već u petu minutu poveli golom Filipa Đurovića. Samo 8 minuta kasnije na 1-1 izjednačio je Mladenović, a na 2-1 u 20. minutu povisio Srbijanac. U 44. minutu za grafičar je dosuđen kazneni udarac, a siguran sa bele tačke bio je Maksimović. Četvrti gol za grafičar postigao je Babakar u 71. minutu, da bi 7 minuta kasnije gumari golom Bratislava Simića ublažili poraz. Posle meča svoje viđenje izneli su šefovi stručnih štabova Marko Neđić i Dejan Branković. Nije ni lako igrati utakmicu, pogotovo što je došao ovaj stari kolega iskusniji posle prvog kola, gde ono što smo gledali ranije traja, nije izgledalo to tako. Danas je bilo stvarno dosta tih dobrih stvari sa strane Trajala, što nam, kažem, ajde iznenadili, ali očekivali smo naravno da će biti, pa smo morali da se adaptiramo na sve te stvari. Naša boljka, opet taj defanzivni prekid, opet primljen gol iz toga. Opet mi je drago, momci su pokazali karakter, vratili se, poveli smo, imali dobru prednost i na poluvremenu, posebno u drugom poluvremenu povećali. Opet, to kažem, Trajal nije odustao od igre i smanjio je prednost, održali smo do kraja, tako da čestitam i mojim momcima i čestitam i Trajalu, stvarno na fer i poštenoj igri. Mi se okrećemo dalje sledećim utakmicama. Čestitke mom kolegi koji radi fenomenalan posao sa mladom ekipom grafičara, gde je u jednom kontinuitetu pravi dobre rezultate sa njima i dobri igrači iz te ekipe. Znali smo šta nas čeka, znali smo i znajući njegov način rada, da voli tranziciju, da voli brzu igru, da voli da dođe situacije da nas ugrožava sa svih strana. Pokušali smo da odgovorimo na to, poveli smo iz prekida da smo donekle analizirali, znali da tu možda možemo da dođemo do situacije da postignemo gol. Ali opet posle toga na neke naše individualne greške, na neke da kažem dečačke greške smo došli u situaciju da brzo izgubimo i dođemo u situaciju da na poluvremenu gubimo sa dva gola razlike. Pred nama je dug vremenski period gde ćemo moći da pokušamo malo da ispravimo to što nam nedostaje. Mislim da je to možda iz ranijih perioda malo boljka Trajala, da nemamo agresivnost, nemamo duel igru i trudit ćemo se da radimo na tome da je popravimo. U trećem kolu Trajal gostuje Radničkom iz Sremske Mitrovice.